Došlo je vreme da se istraži svet, da se pređu u velike daljine u potrazi za novim obovima i novim građevinama koje možemo da opljačkamo. Naravno, pre toga prvo treba istrolovati svoje drugare. Zato, hajde da počnemo! Javić to lepa ptica, ovaj Robin. Ej! To moje. Pa znam, zato i kažem. Ne dam! Ne dam! Sada se znam, stari, nemam leba da jedem! Ti mu udaraš, k***o, malo. Ja te sa lebo i udaram. Pa ja ne, pa piše po sirotinji, šta je ovo? Ja, višao. Ej, a gde nam je nestao Savajr? Ne znam. Čeki. Ne, be, šalim se, nisam. Vrati ga da ne dobiješ. Nisam, kunem ti se! Ej! Ha! Pa ko je napravio ovog Baby Endermana? Sve mu na svijet, on prolazi ove blokove. Nama je dva bloka visine, znaš. I lik samo dođe onako šamarim i od... Gleda. Još ne mogu udarim. Gle ovo. To ko te meni, ko se bije. On šamari ti bega. Sad će... Ja ne mogu ubijem, šta je ovo? E, ja ga čujem. Čekaj, iza tebe, drži shield. Ne, dogoraš! Debro, ne mogu ga hitio! Pa to ti pričam! To je to, moja perla. Ti malo creepera koji, muško koji je brz. Ovo, vrat. Seme mu je... Pa ne, nisu ni bullet medeli malog Endermana. Ne možda ga pogodiš, znači ja ga udaram svim i svačim, ono ništa. Ni da ga dirne. Nisam namerno, teo sam da izvučem šargarepu. Dobro, ja da te obavestim. Šta je bilo? Pogrešio. Pa, izvukao sam se hiricu, mislim da... Nisam namerno. Ne, nisam ni sekiru, izvukao sam šargarepicu da jedem kad ono, međutim nisam izvukao šargarepicu, izvukao sam luk i strelu, vidiš. Ranji se to nije svidelo, očigledno. Oči to nije dopalo. Pa ova ptječica, zove se Robin. A, da. Ona je tvoja, a? Da. Dobar. E, moj tječko je više cvrku ujutru. Samo će čuži, ček, aaa! E, Ranđo, morati ubijem konja za ovo, a ne, čekaj, tvoj konj. Ti budeš mi piku. Šta? A jesi tvoj. Čekaj, a me Ranđo, treba mi i ledar. Ubićete. Čekaj, idem u lov. Pusti me, idem u lov da uzem samo. Nakon svih priprema, bilo je vreme da se zaputimo ka nepoznatom. A, gde ste prošli put bili? Na ist. Na ist, znači Ranđo, ti ja idem onda na nord. Dobro, propalka, prosto nek samo tako. E si ponov hranu, Ranđo, da imamo da... Pojijem nešto sitno, ali će nabavimo. Dobro, baš me zanima kako ćemo da nabavimo. Ima nešto ovamo, evo neka kućica, Ranđo, dođi. Gde? Levo. Dobro, ima ovo... Pa generalno... E, ček, ima nešto gore, ovako. Peki. A? Bolje nemoj da izlaziš napolje. E, našao sam iron ingote, to je dobro, gold ingote, dobro, i neku hranu. Šta je ovaj ork? Šta je ovo, Ranđo? Ranđo! Ne, to sam ti rekao ja. Da je ork! A, i on je malo... Gleda. Šta on? On je slab. Naš kuhaj damage deal. I, da, slab je. Vatej čamac, idemo, vidi. Ajde. Tako je započela avantura koja će za jednog od nas dvojice biti kobna. E, a ne... Šta je ono? Ignoriše. Ranđo, šta je ovo? Seri, be. Moguće. Jer vidiš? Ništa, Ranđo, mi ovo mora istražim. Dođi odavde. Ajde. Peki, naš sam sobu, kunim ti se. Čekaj, evo, brate, dolazim, stani. Ajde gore. Ja čujem neke mo... Ranđo! Šta je to? Našao kakav skeleton, gleda ovo! Peki. E, baš to! Šta je ovo? Ima spawner tu, probaj da ga uništiš. Gde bre?
Gore, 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 skroz do gore. Ja sam uzeo jedan golden apple, sad ću ga uništim. Evo ga. To je to, uništio sam ga, to je to. Šta je ovo? Ej, naš sam iofender, naš sam iofender. Ranđo, evo ga još jedan spawner. Proto ne mogu da uhvatim. Uf, će bude zeznut ovo. To je to, ima cijela jedna prostorija, znaš? Nova. Mi nema šanse sve ovo da pretražimo. Pa aj, probamo najviše što može. Brat, Ranđo, ti nemaš pojma šta sam ja naš ovde. Oni bre, na fantomu se spawnuju oni skeletoni proti kojih smo se borili, znaš? Pazi. Mora napraviš ovo, shield. Da ćemo ti napravim shield, Ranđo. Ne mogu, ne znam da ju koristim. Ja, čekaj. Pa ništa, samo držiš desni klik. Me zezro si umro. E bra, lik me gurnu kroz... Prate, meni je pukao mač, znaš? Ja znaš da se spamno, brate... Na početku, pa da. Onamo gdje smo spavali, znam. Au, Jaranđu... Jaranđu nema. Spavali gdje smo spamnali. A, gdje smo? U seri. Da. Ali ja sam jedva preživao, znaš. Ja moram se sklonim iz ovog mjesta, brate, će me ubiju. Što ja moram skočiti u vodu, ovo ne može preživiti. Neće preživimo ove ako budemo nastavili. Mislim ako budem nastavili. Jas. Znači ja ne verujem onako... Šta smo mi sad preživali ranđe ovde? Mislim neki od nas i nisu. Iii, ne seri! A, polako, brate, našta sam našao, Ranđeo, našta sam našao? Našao sam avionče, ustred ovo vi znaju, to smo ga našli ranije kad smo igrali. I našao sam nešto što je ispunjeno skeletonima, znači ja ovo ne mogu da lutujem. Oooo! Lik ima diamond jebeni armor. Čekaj, ako ga ubijem, daće mi drop, a? Trebalo bi da može. I ja od svega dobijem pro... Dobio sam leather kapicu protection 8. Brate, lik je full diamond, ja ne, mislim ono ima čentanje. O, to! To mi radi! Sharpness 5, ovaj pickaxe sam dobio i to diamond. Opa... Sharpness 5 pickaxe? Da, da. Bez jebanci, znači sharpness 5 pickaxe. Pa, what the fuck? Pa, zato oni se mlate pickaxe ima, razumiješ, i dropuju. E, vidiš, ovaj nije dobio ništa, ali, znači, dobio sam još diamond pickaxe, to je to. Moraju mi... Oni čuvaju nešto, znači, moraju mi nešto dobro ovdje, 100%. Brate, na fazon ću ih da ubijem ovdje fazon. A, ništa, uplašio sam, ja je rekao... Brate, zašto mi daju ovog autistična item? Brate, našto sam 7 diamonda, to je to, to je to, to mi daj. Protection 1, brate, aha. Brate, dobiješ dobre... Ovo što sam ja lutao sad, dobio sam dosta dobre iteme zapravo. Ova mehanika mi se sviđa. Ej, bacili mi nešto, šta je ovo, what the fuck? Soul Star, šta je to? To ti treba za bossa. A mi je korist, mislim da ga sačuvam. Kažem ti, to ti treba za bossa. Dobro, či ga sačuvam. Dođemo do istu. To je to, dajmo bucke! Protection 3, to je to. Nakon što sam opustošio ovu građevinu, nastavio sam u potragu za novim. Ej, našao sam još jedan brodić, nice. Pre negde bre, 20. Ej, šta je ovo? Imaju glavu od mushroom krava, what the fuck? Čugat. A, ovo je spawner, mamu. To je to. E, sharpness dvojka, to je to, daj mi sword. Spawner, dobio sam diamond sword. Nice. To je to još jedan emerald, to mi radi. To je to. Dobro, očekujem. A, defazo, nema nikog više živog, dobro. Idem dalje, stržim. Mi ćemo oko Rimljani, vete, da uzmemo da iz, kako se zove, krčimo sve oko nas da bi mi ojačali. Pazim, nije to kako treba da se igra igrica. E, teme, evo ga celo ispred nas, ajde i njih dopilješimo. Eto, vidiš. Znači, Uroša kaže da ima dobar drop gore, da se nisam pazio džave. Ajde, fucking serious, ću. Što nimaš diamond armor i to tako. Pa to, dobro, može. Brate, ja sam se ovdje zaglavio, znači, onako, vrlo je kritična situacija. Ako vas zanima, ako nekog zanima gde sam. Dobar. A pročustio sam. Čekaj, bevo ga čest i... A, dobio sam diamond. Dobio sam neke lude poušene, vete. Dobio sam emerald. Iskreno, uroči nije neki lud. 16 emeralda, može. Onda nisi bio na isto što i ja. Dobio sam i dosta golda, dobio sam nešto malo diamonda. Možda nisam našao sve, sad sam tek vidio ove častove. Ne, čudimo gde dalje idem. Aha. Ima selo na dole.
Ne! Čuti, dobro, preživio. Jao, ovo je ono što lebdi. To smo već lutovali ran. Brate, ovdje smo oranđe i ja potrcali prošli put, tako da ne znam koliko mi je pametno, se penjem ponovo. A ti iskreno mrzim da se penjem na ovo ovdje sada. U, evo ga, neka građevina opet. Meni će se napuniti čas sa svim stvarima koje onako sam skupljao ovdje. To je ekstra. Ej, sedlo, falim te, bože! U, to je to, diamond, emerald. Može. U, power 1, može. To je to, dobio sam i diamonde, to je to, daj mi emeralde, lagano. Dobio sam još jedno sedlo. Pa, eventualno da kad bi kempi kad bi reknuli, u, našao sam bitter rose. Smoke on the water, šta je to? Finder, au. E, našao sam piratski brod. Uuu, ništa, jebik. Nisam dugo spavao pored tebe, moram to da dan dok nemam sad. Okej, to je malo previše. Što me diraš, dečko? I to im. Uuu, ja sam našao TNT, znaš kakav će sad da bude teroršom ovde? Ću zapalim most. Sad će bude ovde jedno lagano gorenje, velenje. Brate, znači, onako zapalio sam i samo kod doktor dole i to je to. I oni gore. Tako je, automati. Ne, počeo da gori već ceo brod. Čekaj, miran. Jebote, slučajno sam zapalio ceo most. Brate, zapalio sam ceo brod slučajno. Čekaj da im ja spalim celo ovo, ne veze. Evo, što sam brdeo. Dobio sam diamond, to je to. 8 komada, Pot. Emeraldi i killspot. Urošu, pravo si, znači ovo je nešto kakav loot, ovo je dušu dalo. Diamond. Diamond, znači Uroša stvarno pogodio si ga i svaka ti... Brati, ja imam 40 diamonda, lagana priča. Ko? Znači, kad biste videli što sam ja napravio njima od ovog broda. Iskasapio sam ga u 16 delova. Gledaj, još jedan, našao sam Uroše, našao sam taj brod sa Illagerima. Čekaj, aj sad ću ga raidem u stvari. To je Jura Pirate, evo ga. Čekaj, sad, znači, već sam ufatio fazon, samo ću da popalim ceo brod i to je. Je li to 30 level chant? Šta je te? Što može chant? Ne možeš meni da... Ambre, sen sam par tebe, bede, bil će nužno. Bolo će ti dam replay mod pa ga potraži. Bukvalno. Da imamo, ko je spalio Rim? Spitir. Pa mora ovdje mu nether, bebe. To je to, waypoint, ljubim te, znači u... Dobar, evo, teleportam, sad molim te da je to pravo mjesto. To je to, bre, tu. Evo me kući, falim te, bože, gdje ste, drugari? Pozdrav, ćao. Izvinjavam se liku kome sam obećao da će ovo izaći pre nedelju dana.